Evo nas na stadionu Krnišave. Vidite, u toku je školsko prvenstvo u atletici. Atletica je kraljica sportova i u svakom slučaju da za ovu disciplinu bi trebalo da vlada najveće interesovanje i među učenicima, ali i među profesorima fizičke kulture. Ovo takmičenje, kao i sva ranija, organizuje deo Sportskog saveza koji se bavi školskim igrama i ovo što vidimo za sada protiče dobro. S obzirom na neke rezultate koji smo videli, očekujemo da će kao i ranijih godina pirotski učenici ponovo biti i na republičkom takmičenju. Takmičenje je u toku. Evo je njih. Savez za školski sport organizuje i ovo takmičenje. Mlada dama je sa nama. Dobar dan, dobrodošla. U stvari, ti si sportista, ti si na svome. Hvala, bolje vas našla. Atletika je kraljica sportova. Ti si sportista, od kako znaš za sebe. Ovo bi trebalo da bude praznik za školski sport i za sport. Jeste. Jeste, danas održavamo gradsko okružno i međuokružno takmičenje u atletici za osnovne i za srednje škole. I s obzirom na to, baš smo se potrudili oko organizacije, s obzirom na to da dolaze baš puno dece i baš nam je drago da se održava u našem gradu. Disciplina ima više. Šta dalje posle ovoga? Dalje posle ovoga imamo male olimpijske igre i sa tim bi trebalo da... Ne mislim na ovo, ko bude odavde najbolji? Šta ko bude odavde najbolji, plasira se na državno... Odmah na državno, da, s obzirom da je međuokružno ovde. Da. Dobro, za sada ovo što si je videla, si zadovoljna nekim rezultatima, vidim ima spremne dece, ima i oni koji statiraju. Jesam, pa dobro, svako dete je za sebe sad. Atletika je specifičan sport, može da se desi i povreda, imali smo, tako da zadovoljna sam, baš sam zadovoljna. Ima tu dece koje treniraju atletiku, ima dece koje ne treniraju ovim. Ima dece koje treniraju druge sportove, spremni su i tako dalje. Dobro, reci mi, kakav je odziv, ovde su i osnovne i srednje škole. Kakav ima li, recimo, moram to da te pitam, ima li škole koje nisu poslali nijednog takmičara? Pa ja ne, mislim da ne. Svi su poslali, makar jednog, svi su poslali. S obzirom da imamo više disciplina i onda nađe se uvek dete za pokoju disciplinu. Uglavnom su svi poslali. Proleće me uvek asocijiralo na maj, na prirodu i na ovo takmičenje. Nema godina na koje nismo ovde prisustvovali, hoće vas vreme. Da, imamo testere tu sreću. Sve ide na najbolji mogući način. Da. Gde je finale? Ovde. Ne, finale Republičke kraljevo. Kraljevo. U Kraljevu? Kraljevu. Dobro, Kraljevo je atletski grad. Da. Hvala ti, samo napred. Hvala. Reci, ovo je, ja bih rekao, predivan zadatak koji vi imate. Da decu zovete da se bave sportom. Kad je počelo sve to? Pa to je počelo, mnogo davno je počelo, Savez za školski sport Pirota. Ima već dug niz godina, tako da evo da pomenem atletika. Ne, ova sezona. Ova sezona počela je oktobra. Imali smo problema sa koronom, pa nismo mogli da se takmičimo, pa smo čekali. Onda smo dobili dozvolu od države, od grada. I krenuli smo, dali smo pun gas i sve sportove smo odradili. Od košarke, basketa, rukometa, malo fudbala. Evo, juče je ekonomska osvojila devojčice drugo mesto u državi. Tako da sve smo izgurali do kraja. Ostane nam male olimpijske igre i kros nam je ostao da održimo. To ćemo vidjeti kraje maja, neku subotu, da održimo to na Keju. I završavamo ovu školu. Ja sam malo prekonstatovao, s obzirom na koronu, jeste uspeli dinamiku da pratite svih takmičenja? Jer tu ima dosta problema. Škole mogu, ne mogu, hale zauzete, nisu zauzete i tako da. Ovako, sa terminima smo se uklapali, to nije bio nikakvih problema, ali smo imali dosta velikih procedura, merenje temperature, imali smo formular gde piše da dete nije obolelo od COVID-a 10 dana, da je bilo zaštićeno. Imali smo mnogo problema. A ja smo uspjeli, takmičenje po takmičenje, uspjeli smo sve da izguramo i sve ispalo kako treba. Niko se nije razboleo, sve smo procedure pratili. Sudi su bili uniformisani, imali su zaštitne maske, alkohol, dezinfekcija, deratizacija. Sve je bilo na najvećem nivou. Za sada
svi su zdravi, niko nije zbog igara ostao da se više nije takmičio. Imate, pretpostavljam, finu saradnju sa školama, sa klubovima, s obzirom da ima dosta, moramo da priznamo. Ja mogu da kažem da se zahvalim stvarno trenerima, klubovima, koliko smo mi ovde dve godine, tri radimo, da svaki trener ili klub je uvijek ispoštovao i poslao decu. Poslao decu, da li oni utakmicu imaju u dva, takmičenje u 10 ujutru ili takmičenje sutra, nekad smo nekad i odlagali neka takmičenja da budu svi zadovoljni, da bi deca došla na takmičenje. Tako je. Uvijek smo izlazili u susret. Sigurno da je najgore oštetiti decu da se ne takmiče. Naravno, naravno. E sad, šta je od naših ostalo još? Ekonomska juče, futsal je završen, ima li još neka disciplina koja treba da se odradi? Mislim, van. Imamo 16. maja u Kraljevu, državno prvenstvo iz atletike. Imamo, još ne znam datum, mislim da će biti 18. ili 19. bit će među okružnom rukometu u Leskovcu. Tu su se plasirali iz ekonomske škole, iz tehničke škole, srednjoškolci. Tako da to nam je ostalo rukomet i to je to. I vidit ćemo samo do kraja meseca da napravimo male olimpijske igre za djecu od 1. do 4. razreda. I vidit ćemo što ja isto gledamo za kros, to nam je ostalo i da stavimo pečat na ovu godinu. Koliko se ja sećam, jedne godine sam bio u finalu, da li je to bilo u Ćupri, Paraćinu, ne znam gde beše, o finale školskih igara. Bio se ti, podsjeti me gde je bilo, bilo je fenomenalno. Da, da. Se planira i sada za decu finale ili će se završiti na našem nivou? Planira se. Vidit ćemo sada kad se završi sve sportove, pa će se napraviti baza, ko je, kako je, pa će oni iz Saveza da pošalju, pa ćemo mi uputiti ekipe za dalje takmičenja. To još smo tu u procesu dogovora. Reci mi, ekonomska juče osvojila srebrnu medalju. Da, svaka čast. Šta imamo od medalja još? Od medalja? Pa ovako, nismo mnogo ove godine. Imali smo u... Osnovci su bili treći na međuokružnom u devojčice. Sad ne mogu tačno da se setim, mislim da je 8. septembar. Tako da, gradsko, da, to je naše. Okružno, tu smo dominantni jako i tu idemo dalje. Završila se negde međuokrug. Evo, na primjer, ekonomska je napravila strašno dobar rezultat. Tako da je ova ekipa iz Subotice je bila strašno dobra ekipa. I pričaju su ovi treneri da su to sve profesionalke, ali ovo je veliki uspeh. Tako da, ja očekujem, evo ovo što sad upravo dešava iza nas, očekujem da ćemo tu imati neke šampione. Prošle godine smo imali 100 metara prvaka, smo imali ovog malog, kako se zvaše, Ćirića, tako beš? Da. Ja sećam, i gimnazija je bila u štafeti odlična. Da, da. Tako da, ja se zaista nadam da vidim i u kugli ovde ima dobro. Da, evo, deca prilaze i samo pričaju 9 metara, 10 metara, tako da vidite osmeh na njihovim licima. Tako da je sve prelepo. Evo, hoću vas se slikam na kraju sa vama. Može. Radite veoma značajan posao i atletika je ljubav svih vas, tako da sam hteo da ovako završimo.